Mac. Ajde. Ukroti je jedno i ona mac. Maca dalje. Mac. Dođi. Ajde. Mac. Ao, čuje se i crno-bela. Ajde ti lopove jedan. Ukrao on prve ribe. C, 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 c. Evo ga stiže i panter. C, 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 c. Mac, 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 mac. Mac, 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 mac. Evo je gore. Ajde. Mac, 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 mac. Mac, mac, ne boj se. Mac. Ajde. Mac, mac. Ajde. Da se plašeš, uzmi bre, slobodno. Plaši se. Nadam se da će da nađe. Evo, ljudi, uspio je da nađe. Aha. Viš kako ova jede lepo. Da jedi. Ja jedi kako jedu. Snimi nju. Da, dobro. Gradi. Jedna ga ona je žuća god. Dao sam ti. Negalka, dobila si jedu lepo tu. Nemoj zekiti. Ljudi, to je to. Idem čupa art.